E pa Jovane, general Atanacković je mene sada poslao da ovo rešavam. Vidim ti si sakupio ljude. Koje? Ljude? A jesi ti spreman? Spreman. Nadam se. Da vidimo. Majka vam je. Mala, ti. Kako se ti zoveš? Kako se ti zoveš? Kako se zoveš? Evdokija Vaskova. Evdokija? Evdokija? Znaš ti da budeš Evdokija, ti možeš da si samo Evdokija Vasković. Evdokija! Šta si ti, Evdokija? Šta si ti? Si ti Turkinja? Pa možda Vlajnja? Ha? Ili si možda Bolgarka? Ha? Šta si ti? Si možda Srpkinja? Kaži, Evdokija. Šta si ti? Naši sme, gospodine. Naši? Koji su to vaši? Risijani. Risijani, mamu vam jebam, stoko nepismena, glupa. Mamu ti jebam bolgarsku. Koji Risijani? Šta vam je? Kaži kako? Kako se zoveš? Mitra Vaskov. Mitra Vaskov. On je Mitra, ovo je Mitra. Ti možda budeš samo Mitar Vasković. Nemoj da te kasne zmija, da kažeš nešto drugo i da zaboraviš. Jasno? Jasno, Jovane. Jasno. Ja sad ponavljaj. Ajde, Mitar Vasković. Mitar Vasković, ajde. Šta si ti? Mitar Vasković, da čujem. Mitre Vaskov. Mitar Vasković. Mitar Vasković! Mitre Vaskov. Sada čujem. Kako? Mitar? Mitre, on je Mitre. Ovo je Mitre. Mitar Vasković, ajde da čujem. Mitar Vasković. Ponavljaj. Prosti mi, Evdokija. Mitre Vaskov. Mitar Vasković. Mitar! Mitre Vaskov. Mitre Vaskov, Jovane. Kuće predavničko. Evdokija. Mamo vam jebem, Bugaraši! Bugaraši! Mamo vam jebem, Bugaraši! Pizda vam materina Bugarska! Ja sam vas zato oslobađao od
bugarskih četnika, od Šiptara! Zato se borio! Da ne znate ko ste, šta ste, ha? Stara ću da ubijem. Ubijem i obesim svakog ko makar i razmišlja na taj vaš istrani bugarski jezik, jasno? Imat ćete ovo za... Uzmi je ti. Zaslužio si.